dame i uvažene kolege. Aleksa! Dobro došli u školu. Treća polazak prvog dana. Kao što vidite, nešto se promenilo u školi, a i vi ste se promenili. Porasli ste. Mi ćemo danas da pročitamo vaše imena, saznat ćete ko vam je razred i starešina. Nadam se da ćete svi biti zadovoljni, ako ne prvog, ono već drugog i trećeg dana, shvatit ćete da to jedna faza u vašem životu odrastanja i vaspitanja i obrazovanja, da ćete morati stalno da menjate sredine, da stičete nove prijateljstva i upoznate nove ljude. Vama, poštovani roditelji, još jednom želim srećan početak školske godine i nadam se uspješan. Hvala vam. Sad će razredne starešine da pročitaju učenike i molim da svako kog pročitaju odavde uđe, na hodnik se čeka unutra razrednog starešina i oni će svi otići u učionicu. Hvala.